Projekat Evropski standardi u učenju zasnovanom na radu koji realizuje Ekonomska škola Pirot sastoji se u mobilnosti učenika u stručnom obrazovanju i obuci srednjih stručnih škola, odvijaće se u tri faze. Aktivno će učestvovati nastavnici i učenici ugostiteljske struke, stranih jezika, ekonomske grupe predmeta, nastavnici društvenih nauka i stručne službe Ekonomske škole Pirot. Prva faza jeste pripremna kroz radionice u našoj školi, zatim druga faza jeste boravak u Republici Bugarskoj, 15 dana boravka dece u Bugarskoj, 7 dana će se raditi u njihovim objektima i 7 dana će biti kulturno-društveni obilazak njihove zemlje sa primesama ugostiteljske struke naravno. Tako da će kroz taj projekat biti uključeni nastavnici sa tim novim evropskim standardima koje Evropska unija i Erasmus Plus kroz fondaciju Tempus žele da sprovedu kroz ovaj projekat. Učenici će svoje kompetencije razvijati u partnerskoj školi u Gabrovu u Republici Bugarskoj. Ovo je veliko priznanje za ekonomsku školu. Pa da, veliko priznanje za našu školu. Naravno, to smo i zaslužili svojim radom. Mi smo za projekat aplicirali tokom zime. Stigla je ta lepa informacija, lepo je da smo projekat dobili. Ovim projektom će i Ekonomska škola Pirot ući na mapu Evropske unije i Erasmus programa. Tako da je to dobro za renome škole, dobro je zbog toga što će se tim projektom stručno usavršavati naši učenici, naši profesori i vidjeti iskustva u Evropskoj uniji kako se radi u tim restoranima, hotelima, tako da je jedan veliki plus za našu školu. Projekat se realizuje od 1. juna ove godine do 31. maja 2019. godine, a njegova vrednost je oko 15.000 evra.